Да. Nemo mi puno palamudit. Nema palamudit. Otvori temu, Jarane. Kad ću otvoriti? Pa, bilo što. Pa otvoriti. Kako mi živiš, kome mi se diviš? Jebeno. Čuj, ja ću ti samo ovako napomenuti, Jarane, kao bratu. E, boli me. Danas mi je prvi dan posta, stvarno, želim svakome dobro. Ja ne mrzim ne muslimana i znaš koliko je sati rodlata mati koji mene, izvolite sad. Prema tome vidiš da kod Denisa lijepo živimo, stvarno bolji nam je. Pa ne znam, bili bi ovakvi plenci, Bože sad ću. Ali volio bi da mi 20 ministara dovede, to mi je velika želja, ne samo radi moga rada, radi mog posla. Glava me boli. Jarane, ja ću tebi doniti Dorinu sigurno, pa nek ti proradi mozak od Dorine. Meni je se mozak aktivirao. Evo, 18 godina ja sam u trendu, zahvaljujući Denisu velikom frendu i Jambu. A kaj ti hoći? Eto, izvolite sada. Hajde, Jarane. Što ti misliš? Jarane, jesi ti njega razumio što je on rekao? Nema pojma. Mi isto. Pa opća, ti nemaš mozga, čovječe. Jambo, meni glava puca da mi oči frcaju. Evo da ti ja natrgnem tange. Remzo, Jaran te ne razumije čitavo ovo vrijeme i sve ove dane, znaš zašto? Jer on ne zna šta znači faksimili, definicija faksimila. To mu moraš prvo objasniti. Jarane, je li rečeno fino i kaže ko se kulturno uzdigne? E to je taj dignitet. Čast i poštenja i prirodna krštenja. U svakoj religiji to postoji. Ko se udostoji? Halal mu vjera, kvalitetna iznad svih religija tjera. Prvog mi dana posta, zaista, ja mogu durat dosta. Konjske živce imam, o hrvatskim resursima rimam. I danju i noću, stvarno, ja radit hoću. Pa onda jadi. Jer sam im napio reklamu bogovsku i što je naš producent cijenjeni što vam rekao, 3 miliona mi smo njima maraka napravili, da su oni donili paket Dorine u taj studio, to je, jel da je žalostno. Čekaj. E, da. Je mogu ja... Zašto me ne bi stavio? Dobio, mogu ja sad. Izvolite, mogu... eto ti gaće, ja... Remzo, znaš šta će. Ali... Daj ti reci nešto, Jarane. Daj ja reci. Sam tebe jako pozorno slušao, a daj ti meni jeci, što ne odeš ti u kljaš već jedan put. Samo malo, opjosti. Nema muda, ja sam... Nemaš muda, normalno. E, dođi Duda onda, da vidiš što ima muda, dođi Duda. Evo, ja jedno, on drugo. Da. Pa, čekaj. On je na sedmom prestolju. E, mogu. Možeš. On će saslušat, molim te, ja sam tebe pozorno slušao, sad ti mene... Stavljam dva prsta. Saslušaj. Da ne idem do... Saslušao si ga zato što te boli glava, inače ga ne bi saslušao, Jaran. Ma bi, inače neću više se sikiljat ni s kim. Pa i ne vredi ti to. Pa i ne vrijedi mi, pa vidim. Život je pozornica. Pa daj reci, Jaran, nešto, šta te zajebava on? Pa reci. Da, reci, izvolite. Pa ne mogu dojeći. Pričaj, Jaran. Onda fino ti otiđi, fino u ponedeljak, u najamnice, u kljaš, pa im jebi mate svima, nemoj nama govorit svima, Bog te jebao. Jarane, rekao si... Nemoj psovat prvim jedan pa posta, kad me jebeš, nemoj da psuješ. Jebo te kljaš, jebo te ovaj kako se zove lopov, jebo, nemoj me jebat. Pa ti nema živka, čovječe. Jebo te kljaš u pičku matenu. Pa ti nema živka, nemoj da psuješ. Ma baš mi je drago da se ne nerviraš. Ma pusi kuljar, či ti kljaš. Onda zovi, tamo Nadana, zovi, jebo. Zovi, svi će spokolovi. Najveći lopov koji je pokljio cijelu Jarane. Hrvatsku, Nadan. Ma bravo, Jarane, svaka ti će... Hrvatsku komoru, ima ljubomoru.
prvi put. Džaba mu preparirani slon, Rembo i ljudskosti slon. Pa daj mu reci, Jarane. Ajde, kuljak, izvolite sad, Jarane. Sve su upropastili u ovom lijepom raju u Hrvatskoj. Sve su upropastili. Čekaj. Dođi, Dubravka, da ja i ti pričam. Ođi u sredinu, majke. Ti rekao da sam ja. Dođi. U kojem ti raju pričaš? Pa ovo je pakao. Kakav raj? Pakao, da. Ajde sad malo. Evo ovo. Ajde. Ovo je pakao, ovo nije raj. Ajde, vozi. Ajmo. Jebati, pa. Da.